opštine Rača u saradnji sa klasterom Srce Šumadije, turističkim klasterom Srce Šumadije. Danas u saradnji sa školama, srednjom školom, osnovnom školom i dečjim vrtićem organizuje dan mobilnosti, to jest dan kada građani treba da što manje koriste svoj automobil i da koriste zdrave načine života, a to znači da koriste bicikl, da se šetaju. Mi ćemo ovde zatvoriti na 2 sata glavnu ulicu i pozvaćemo decu iz ovih škola kako bi promovisali dan mobilnosti. Inače, to je svetska nedelja mobilnosti koja promoviše zdrav život i korišćenje alternativnih prevoza kao što je bicikl i korišćenje šetnje po gradu bez automobila. Tako da uključujemo se u tu akciju i naša deca će ovde izvoditi aktivnosti, performanse na ulici, a ulice će biti zatvorene, neće se kretati automobil. Turistički klaster Srce Šumadije je organizovao, to jest inicijativu dao i organizaciju da zajedno sa opštinom Rača i EU Cycling kampanjom iz Beograda napravimo povodom dana, međunarodnog dana bez zagađenja, stvari mobilnosti, da pokažemo kako je ova naša glavna ulica u Rači mnogo lepša kad nema saobraćaja i da deca mogu bezbedno i lepo da se igraju u srcu Rači. I preškolska ustanova se pridružila ovoj akciji. Izveli smo naše pripremne i starije grupe i da deca osete kakvo je to zadovoljstvo kad je ulica njima posvećena. Mogu da je koriste puno dobro.